Razgovor koji sledi biće vrlo zanimljiv, zato što znam da se ovog čoveka sećate sa velikom ljubavlju i poštovanjem i ogromnim poverenjem. Sećate li se kako je VMA otvorena za javnost? Kako je otvorena za pacijente, ali kako je otvorena i za medije? Ja se vrlo dobro sećam jer sam učestvovala u tom procesu da počnemo da razgovaramo slobodno sa lekarima sa VMA i da svako od vas kao pacijent može da se leči na VMA. Presudio je u tom trenutku načelnik Vojne medicinske akademije, general, profesor dr. Miodrag Jevtić. Dobrodošli, dobro jutro, lepo vas je ponovo videti. Bolje vas našao, dobro jutro, pozdrav svim vašim gledalcima u ime zaposlenih i svih studenta Megatrend Univerziteta. E, sad taj pozdrav je zanimljiv, ali dok bismo došli do te tranzicije, moramo da se vratimo nekoliko godina unazad i da konstatujemo da je zaista šteta kada profesori i lekari odu u penziju, posebno vi koji ste vojnici, još dok su u punoj snazi i u punom naponu kreativnom i akademskom, rano ste se onako po sili zakona, jel da, penzionisali, a ostala je i ta snaga i to znanje. Znaš što, Sanja, ja sam ispunio svoje profesionalne ciljeve, ja sam ostvario što se od mene tražilo, pokušao sam da to bude najbolji mogući način, u jednom momentu sam ispunio ono što zakonodavac je predvideo i u tom momentu je bilo planirano da dođu mlađi, da dođu drugi kadrovi, da dođu do osveženja, a mi koji smo to radili i koji smo stekli određeno iskustvo da im to prenesemo i da nastavimo svoju karijeru na drugim poslovima i zadacima u našoj Srbiji gde to treba i gde to možemo raditi. Bili ste prvi rektor Univerziteta odbrane, vi ste krenuli sa utemeljenjem u stvari ove značajne ustanove i ona je uzrasla od tog vremena. Ne bih ja tako rekao, Sanja. Dakle, mi kao narod često počinjem iz početka. Ja želim da kažem nešto drugo. Ja sam nastavio tamo gde su moji prethodnici stali. Niste počeli, nego ste nastavili. Nisam počeo iz početka. E, svaka vam čast na tome. Ja sam nastavio da gradim dalje sa mojim saradnicima, jednim timskim pristupom, jer to je moj stil rada. Znači, sa saradnicima, sa jednim timom ljudi, gde svako ima sve obaveze, svoje zadatke, planirane, gde smo imali jednu viziju, znali smo šta hoćemo. I u tom kontekstu smo, pored ono službe lečenja koja je bila na vrhovskom nivou i danas je održana kao takva, nastavili smo da sačinimo jedan jak obrazovni proces, gde ćemo stvoriti mlade kadrove ljude koji će se naslediti. U tom smislu smo napravili medicinski fakultet, nakon toga i Univerzitet odbrane, državni univerzitet koji je jako cenjen u akademskoj zajednici Srbije, koji danas naravno funkcioniše i želim da mnogo, mnogo godina funkcioniše, da radi dobro za kadrove koji će biti na dobrobit naših ljudi, naših građana. I tako dolazimo polako do trenutka kada vi postajete u stvari zamenik rektora Megatrend Univerziteta, to je najveća akademska obrazovna ustanova, privatna, na ovim prostorima, koja je prošla u ovo doba tranzicije kroz razne iskušenja. Ono što smo prvo čuli bilo je profesor će sigurno da zavede red i tu sumnje nema i da ćete i podići standarde. Koja je sad razlika u odnosu na vojsku i državni sistem i privatni univerzitet? Znate, radio sam decenijama u jednom sistemu koji podrazumeva red, odgovornost, disciplinu, rezultate. Imajući tu u vidu, stekavši takvo iskustvo, na poziv rektora univerziteta, gospodina Jovanovića, prihvatio sam poziv da dođem na Megatrend Univerzitet, o kome sam dosta znao, koji mi je bio poznat, sa kojim sam sarađivao više od 10-15 godina i u tom smislu sam prihvatio da neka svoje iskustva, neka svoja saznanja, neke svoje aktivnosti transformišem na jednu drugu sredinu, znači civilnu sredinu, kako bi rekli, civilni, akademski, visoki obrazovni sistem i da u tom smislu prenesemo to što smo radili ranije, kako sam radio, ali i da uvažim sve one razlike i specifičnosti koje postoje u civilnom obrazovanju. Mislim da sam to uspeo, da uspevam se u tome i da u tom kontekstu nastojimo da neke segmente utegnemo, da neke stvari bolje organizujemo, da bolje motivišemo ljude i da u tom smislu napravimo jedan proces koji će revitalizovati civilni visoki obrazovni sistem, da Megatrend Univerzitet koji je već sledeće godine treba da obeleži 30 godina od osnivanja. To smo malo zaboravili, da, koliko rano ste počelo. Ja vam zahvaljujem što ste me pozvali danas i da u tom smislu već damo jedan šlagvort da se to ima u vidu i da naša javnost to zna, jer Megatrend Univerzitet je najveći privatni univerzitet u Srbiji, u našoj zemlji ovde, a i šire ako hoćete na Balkanu. Nešto gde su implementirana mnoga iskustva civilnih univerziteta širom sveta. Dakle, ono što mi hoćemo u Evropu, jel, ako hoćemo u Evropu, moramo i mnoge standarde i mnoge načine, uključujući i visoko obrazovanje, da implementiramo u našoj sredini. Koji fakulteti sada postoje na Megatrendu, profesore?
Da, znate šta, mi imamo 12 fakulteta u 4 obrazovno-naučna polja. Znači, prirodno-matematičko polje, društveno-humanističko polje, tehničko-tehnološko i umetnost. Sem zdravstva koje, nažalost, još nemamo, ali znajući mene, oni koji nas znaju da ćemo na tome poraditi. Imajući to u vidu, mi imamo 12 fakulteta, dakle, jednu visoku razuđenost i praktično mnogo toga što fali, što nedostaje našim mladim ljudima u našoj zemlji. I ne samo to, ne samo što mladim ljudima nedostaje. Mi smo se potrudili da u okviru naših studijskih programa, u okviru naših plana i programa i studija na fakultetima, obezbedimo da i oni koji su prekinuli svojevremeno svoje studije iz raznih razloga, ponajviše iz poslovnih i tako dalje, mogu da nastave svoje studije, mogu da se dalje edukuju. Imamo studije u sva tri stepena, pored osnovnih studija, tu su i master studije, tu su i doktorske studije. Dakle, u tim studijskim programima, u tim naučnim poljima, saglasno 37. članu Zakona o visokom obrazovanju, mi nastojimo da studentima, mladim ljudima, pružimo sve ono što im može biti potrebno sutra, imajući u vidu demografiju naše zemlje, imajući u vidu populacijnu politiku, imajući u vidu dualno obrazovanje, ono čemu naša ministarstva... Sve to pratite, sve nove trendove. Sve to pratimo i sve nove trendove, uključujući evropske, nastavimo da implementiramo u naše studijske programe, u naše akreditovane fakultete koji funkcionišu 6 u Beogradu, a ostali funkcionišu u Vršcu, Zaječaru, Valjevu, Bačkoj Palanci i u mnogim centrima širom Srbije, jer mi kad govorimo o univerzitetu Megatrend, ne mislimo samo na Beograd, u svo uvažavanje naših građana u Beogradu, naša ciljna tačka su mladi širom Srbije. Pa samo pričamo o toj decentralizaciji, da li pričamo, i znam da mnogi naši ljudi iz inostranstva šalju, ali i stranci dolaze na studije kod nas. E sad, ono što je bila muka decenijama unazad fakulteta svih i državnih u Srbiji, znamo da su pojedini fakulteti u nenamenskim zgradama, vi imate namenski sagrađenu zgradu. Takođe, Nezavisna evropska agencija je Megatrend proglasila, to kod nas nije mnogo poznata činjenica, za najbolji evropski privatni univerzitet. Kakvi su nastavnici i šta su glavne prednosti studija kod vas? Ja želim da vam kažem da javnost šire upoznam, koliko to nije dovoljno poznato, da zgrada univerzitetska, Megatrend univerziteta, je najlepša i najpogodnija za univerzitetske studije u zemlji Srbiji, kad to govorim, mislim, pred svega na privatne univerzitete, a po neke i državne univerzitete, i kao tako je veoma, veoma cenjena i veoma prepoznatljiva u regionu i šire. To je jedna priča. Druga, imajući u vidu da u tom smislu želimo da obezbedimo studije i za inostrane naše korisnike, nastojimo da naš nastavni kadar bude reprezentativan. U našem angažmanu trenutno je preko 200 nastavnika, od docenata, vanrednih profesora, profesora, emeritus profesora, akademika. Ako vam kažem da našim studentima predavanja drže, nastavu drže, profesor, čuveni profesor ekonomista Oskar Kovač, a onda imamo čuvenog svetskog slikara Miloša Šobajića, a književnika Milivoja Pavlovića, koji je bio i predsjednik vašeg upravnog odbora, sad je na RTS-u predsjednik Hrvatskog saveta, i veliki broj drugih stručnjaka prepoznatljivih i poznatih na svim fakultetima. Dakle, nudimo jedan kvalitet, nudimo jednu mogućnost da naši studenti, naši master kandidati, naši doktorski kandidati dobiju najveći kvantum znanja koje mi nastavimo da obogatimo, uključujući u programske studije, u vežbe, u eminentnim prirodnim subjektima, u eminentnim društvenim organizacijama, televizijama. A da li posao dobio i posao, profesora? Naravno. Naravno dobiju posao i najveći broj njih dobije posao već za vreme 3. i 4. godine, što je nešto veoma interesantno i veoma važno. Zato je Megatrend univerzitet i prihvatljiv, zato i primamljiv. Zato imamo i veliki interes studenta iz cele Srbije i šire, zavisno da kažem i šire. Dakle, u tom kontekstu mi nastojimo da im obezbedimo budućnost. Jeste u kontaktu, izvinite, sa onima koji su završili? Naravno, alumni klub, vama je poznato što znači alumni klub, je nešto od naših ciljnih tačaka na rada. Znači, student je u fokusu svega toga, ali alumni klub, naši diplomirani studenti, naši potvrđeni diplomirani studenti koji su, zahvaljujući znanjima i iskustvima koji su stekli tokom studiranja na Megatrendu, su danas sebe potvrdili karijerno. U mnogim oblastima, i u društvenim oblastima, i u privredi, i u javnim službama, i u sportu, i u kulturi, i na televizijima i tako dalje. Dakle, imamo, ja ne bih o imenima sada, možemo u nekom drugom prilikom uz njihovu saglasnost, ali to je nešto
hoću sa zadovoljstvom. Dakle, to je nešto što nama daje podstrek, daje neku potvrdu da smo na pravom putu, da u našu viziju koju sada sprovodimo i koju realizujemo i nastavimo da prevaziđemo one teške dane koji su prisutni za sve, bili u našem prostoru, pa i sa nas, naravno, pretvorimo u jednu viziju, u jedno bolje sutra, u nešto što će biti reprezentativno i što će biti brend ponovo i naše zemlje, našeg naroda i našeg prostora. Fleksibilnost je dobra odlika sada privatnih univerziteta, kada pričamo o rokovima, nije sve tako striktno, nego je prilagođeno studentima i njihovim potrebama. Vi imate sada aktualnu upisnu kampanju za 12 fakulteta. Koja je osnovna poruka, profesor? Znači, osnovna poruka je da naši mladi ljudi, rekao sam već o demografiji koja je prisutna kod nas, o populacionoj politici i tako dalje, da mlade ljude zadržimo na našem prostoru. Ja imam jednu svoju ideju koju sam i ranije promovisao dok sam bio na drugim obavezama, drugim dužnostima. Kažu neki, najbolji mladi odlaze iz zemlje. Ja mislim drugačije. Ja mislim da najbolji mladi ostaju ovdje. Pa to je uvreda za sve nas koji smo ostali. Da, upravo tako. Ja ne bih to ovako možda rekao, ali slažem se s vama, lično. Dakle, ja mislim da su najbolji ostali ovdje da se borimo zajedno, da očuvamo našu Srbiju, da mlade ljude iškolimo, da oni preuzmu svoje obaveze nakon nas i tako dalje, a mi da im u tome pomognemo. Imajući tu u vidu ta fleksibilnost koja postoji na privatnom univerzitetu, znači poštuju se svi propisi, zakoni, sve ono što je neophodno, postoji određena fleksibilnost koja omogućava da se predavanja, da se vežbe, da se literatura, da se ispitni rokovi prilagode mogućnostima studenta i njihovim potrebama, jer ima veliki broj zaposlenih studenta, ima mnogo ljudi koji su na master, doktor studijama, koji savjesno i odgovorno izvršavaju svoje profesionalne dužnosti, a naše je da kao univerzitet obezbedimo veći kvantum znanja, mogućnost da napreduju svem u tome i to na način koji neće ih lišavati njihovih profesionalnih aktivnosti i obaveza. To podrazumeva da nastavu držim od 8 prepodne do 8 uveče. To podrazumeva da u saglasnosti sa našim studentima organizujemo rokove za ispite. To podrazumeva da ih obezbedimo najeminentnije ustanove u kojima će svoju praksu obaviti. Evo, primjer radi, nekih desetak naših studenta u okviru fakulteta za civilno vazduhoplovstvo će biti ovih dana na našem aerodromu Nikola Tesla, gde će izučavati, gde će se obučavati, gde će na neki način usvajati praktične znanja iz onog što naš najmlađi fakultet, fakultet civilno vazduhoplovstvo, ih uči i što želimo i gde želimo da stvorimo kadrove koji trebaju ovoj zemlji i koji će biti najbolji. Mnogo vas je lepo vidjeti ponovo, profesore. General Vojske Srbije, čuveni hirurg, ugledni naučni i univerzitetski poslanik, profesor dr. Miodrag Jevtić, bio je naš gost, sada kao prvi zamenik rektora Univerziteta Megatrend. Razmišljajte o svemu onome što ste čuli i gledajte nas, naravno, vraćamo se u studiju, odnosno sa reklama i priča će biti u sličnom duhu. Ono najbolje ostaje kod nas.